Svaka čast. Kao hospital, ja? Da, odlično, je. Pročitao si knjigu, a? Odlično, hoćeš neku drugu čitati? Ne. Ajde. Jej. A, B, D, E, B, E, B, O, K. Jej. Znaš ovo? Ovo u sredini. Ovo. Vidiš ovo tu? K. Jej. P. Jej. Auto, da, autobus, kamiončić. Dobro, auto. Da, hoćeš još, hoćeš, dobro. B, A. A jeste, ja, da. A, ja, malo, ja. A, B, L. Je, ja, Y, je. Ili Y, ja. A, Jeste, ja. A, N. Jeste, ne. N, L. Jeste, aj. Može i bit, može aj. S, M. Aha. Jeste. M. Ja. A. Aha. L. To je malo L. L. Ja, malo L. Jeste, je. W. O. A. M. L. Jeste. To ti je upitnik. M. Pa možeš ga zvati M. Upitnik. Jej. P. E. K. T. R. O. G. T. E. O. L. T. O. G. E. W. O. L. A. M. Jej. Odlično. A, još, aha, V. O. Jej. Šta je to? Vatrogasni kamion. Truck, ja, može biti truck. Ja. To ti je neki mali kamion. Ja, truck, vidiš, piše truck. Jest. To su sanjke. Sled. To ti je mali brodić. Kamiončić.
truck. Truck, yeah. To sanjka, sled. To ti je balon. Balon. Bebe. Ja, ti dobijaš balone kad ideš na šišanje. Eno ga tamo, ja, taj si ti balon dobio. Jest. Dobro. Ode. Ja.